Javno preduzeće Putevi Srbije opredelilo je 80 miliona dinara za novi početak radova na izgradnji obilaznice oko Novog Pazara. Kako je rekao pomoćnik gradonačelnika zadužen za infrastrukturu Nihat Hasanović, očekuje se da će nakon neophodnih tendera i odabira izvođača radovi na izgradnji početi na proleće. Hasanović je za RTS govorio i o problemima zbog kojih zaobilaznica nije do sada izgrađena. Pa evo, svedoci smo da je ovih dana opredeljeno 80 miliona dinara od javnog preduzeća Srbije Puteve za opet novi početak izgradnje obilaznice oko grada Novog Pazara. Tender je u toku, do 15. novembra bi trebalo da dobijemo izvođača i sa prvim, možda proletnim, lepim danima da počnu i radovi. Izvršeno je preprojektovanje tog dela od 2,7 km, moram da kažem da je cijela obilaznica 5,4 km i onda kada je projektovana bila je vrednost negde oko 5,5 miliona evra. Ono što je značajno je da u ovom prvom delu 2,7 km je eksproprijacija urađena u kompletu, da neće imati imovinsko-pravnih problema i takođe da su objekti koji su možda najkompletovaniji za rad i najskuplji, to je izgradnja jednog mosta, regulacija reke Ljudske i par potpornih zidova već su urađeni u prethodnom periodu kada je započinjana u više navrata izgradnja obilaznice, tako da ja mislim da ono 120 dana kako je tenderom i planirano će izvođači sigurno odraditi. Imali smo prilike da vidimo na početku kako izgleda usko krilo na vrh čaršije, ono, bukvalno pored samog centra. Kada vi pretpostavljate da će biti gotova obilaznica, pošto evo traje već deceniju izgradnja? Pa nezahvalno je uopšte kada su u pitanju ovakvi radovi donositi neke odluke i dati rokove, ali ja mislim ovo što je najavljeno i financijska konstrukcija, ja mislim da ćemo svi zajedno smoći snage da neki 980.000 evra koliko je potrebno za ekspropriaciju tih još 2,7 km ćemo zajedno sa javnim preduzećem Puteve Srbije odraditi. Ja nekih 24, maksimum 30 meseci prognoziram da bi to u tom periodu trebalo da dođe konačnog završetka takozvane južne obilaznice oko Novog Pazara. Cena zemljišta je skočila samim tim. O kojim ciframa pričamo sada za Argore? Pa ekspropriacija ovog prvog dela i davanje ugovora svim vlasnicima zemljišta na tom, da tako kažem, koridoru 24 metra širine je urađena procena u to vreme. Ona je bila 3000 evra. Što je mnogo, mnogo više nego, evo, konkretno ovih dana gde se širom Srbije uzima zemljište, eksproprijacija se vrši i za koridore i za planiranje nastavaka autoputa, ali eto, donete su rešenja, nekada je ljudima isplaćeno i mi nemamo put, znači morat ćemo da i ta rešenja ispoštujemo u narednom periodu.